Decembar je vreme praznika, darivanja i viška kilograma. Sve to na jednom mestu objedinjavaju zimski vašari. Tradicionalni Winterfest, manifestacija koja se održava duže od decenije i ove godine je upriličen u Subotici, a kroz njega nas vodi naravno Boris Šuman. Borise, šta je Winterfest ove godine doneo u vaš grad? Pa znam šta nije doneo, a šta bi mogao da donese. Sada dok sam slušao u ovoj najavi, setio sam se filma Spencer i tu sam u tom filmu saznao jednu istinu o engleskoj kraljevskoj porodici, gde su oni božićne praznike uvek dočekivali sa vagom. Kada se dođe u taj zimski dvorac, onda svi stanu na vagu, izmere se, kada prođe zimski praznici, onda se opet izmere i onda se lepo zabeleži ko se koliko ugojio. Pa možda bi na Winterfestu to trebalo da se uvede, na ulazu samom vaga i na izlazu, pa da vidimo koliko možemo da se ugojimo, zato što je hrana nešto što je dominantno na ovom zimskom vašaru i postoji dobar razlog za to. Ljudi vole da prave dobru hranu, vole da se pohvale dobrom hranom, a Subotičani i tekako vole da jedu dobru hranu. Jedan od štandova na koji možete to da pronađete jesu ukusi tradicije, kao i prošle godine, o tome se nama razgovara gospodin Dušan Kaćanski. Pa jel bi trebalo jednu vagu da postavimo ovde, da se izmerimo pre i posle Winterfesta, da vidimo koliko čovjek ovde može dobro da se ugoji? Pa, slušajte, to nije na odmet ako neko baš hoće da kontroliše. Ali bolje da ne kontroliš. Komotnije će se ponašati. Kakve ste džakonije članovi vašeg udruženja Ukusi tradicije ove godine pripremili za Subotičane? Pa, Ukusi tradicije udruženje okuplja male proizvođače. Znači, to je sve manuelna proizvodnja, ručna i ima raznoraznih džakonija. Između ostalog, tu su, da kažemo, na centralnom delu suhomesnati proizvodi od poznati su lemešani po svom kulenu, koji je registrovan poreklo. Ima od mangulice proizvoda, imamo somborske sireve lepe. Ima jedna simpatična stvar, mi u Banatu kažemo od ludaje. Znači, prave iz Kucure, naš jedan član, pravi rakiju od ludaje, od bundeve. Ima rakija od meda. To je nezaobilazno u Subotici. Da, ima vino od meda. I, naravno, šunki koliko god treba. Bez čega se ne može zamisliti Božić, odnosno Božić na trpezu? Pa, prvo da kažem bez čega se ne može Božić zamisliti. Božić se ne može zamisliti bez porodice. A trpeza? Pa, trpeza zavisi ko šta vole. Šta vi najviše volite? Od svega ovde izlažemo. Dugo bi trajalo da nabrajam. Jel vas pitaju to ili pitaju samo šta izlažete ili vas neko nekada i pita šta vi volite? Pa uglavnom ja sam sebi namestim ono što ja volim. A pokušavam da kroz svoje proizvode od mangulice i od aronije učinim i drugim ljudima po volji. Tako da budemo svi zadovoljni. Hvala lepo na izdvojenom vremenu. Onima kojima je hladno, Ukusi Winterfest nudi mogućnost da kupe ovakve šalove, kape, rukavice za zimski period, da se lepo ugreju. Naravno, Winterfest je mesto na kojem možete da nađete autentične suvenire i da ih poklonite vašim bližnjima ili da ih poklonite ako idete negde u goste. Možete da obezbedite i sitne kolače za sve one koje ćete dočekati tokom božićnih i novogodišnjih praznika, a da ne trošite puno vremena na to. Ukoliko ste ove godine, po znacima navoda, zakazali sa pripremom zimnice, imate mogućnost da nabavite i tako nešto ovde na Winterfestu, sve ono što je potrebno za taj deo trpeze gde su kiseliši možete da nađete ovde, a koliko je zapravo Winterfest poznat po toj hrani, najbolje govori činjenica da ovde imamo i goste iz Valjeva. Sa nama je Ljiljana Janjić, koja će nam prezentovati sve ono po čemu je centralna Srbija poznata, a tiče se sireva, i onda kada date vi vaš pečat, onda dobijamo ovo što je nešto zaista posebno. O čemu se radi i šta Subotičani mogu da probaju kod vas? Dobro jutro svima. Mi smo ovde kod vas već 4 godine, jako zadovoljni. Donosimo da prezentujemo naše proizvode. Među
kojima je najpoznatija naša mocarela i voćni sirevi. Poznati smo svuda u Evropi pa i u svetu. Četiri godine smo prvaci na Balkanu sa inovacijama, treći u svetu. Masa pobedničkih sireva kao što je carski kolač, mocarela sa suvom šljivom, orahom i smokvom. Mocarela sa borovnicama, sa višnjama, sa malinama, sa orasima. Tu su voćni sirevi, a slana varijanta imate mocarela sa bosiljkom, sa čerijem sušenim, sa vlašcem, sa vrganjom, tartufima, korijanderom, orahom, biberom, mocarela sa kurkumom, belim lukom, biberom, sa rukolom, sa vlašcem, cepana mocarela koja se može koristiti za razne paste, domaći trapisi, mlađi, stariji, halumin, pravimo raklet. Imate mocarelu tipa rolovanog sira, imamo razne sireve tipa zlatarskog, mlade obrane sireve, imamo divne naše kajmake, imamo malo jagodice još, do juče smo imali maline, više nemamo, prodate su, imamo naše suve šljive, pa jedan naš mali špaj smo preneli u Suboticu, razne sirupe, sve što vidite u voćnim sirevima imamo i na ovoj polici, kao što je domaći sirup od divlje borovnice, od višnje, maline, naše domaće ajvare, slatko od šumskih jagodica. Moja snajka je vredna, pa nam pravi malo domaćih pita, pa smo i to doneli malo da prezentujemo u Suboticu. E, eto, svašta, za svaku po nešto. I šta Subotičani najviše vole da jedu? Šta im ne do... najviše vole moju mocarelu, voćne sireve, slatki i slani program. Oni su oduševljeni sa tim. Oni sa mojim proizvodima, ja sa njima. Odlično, neka tako i ostane. Tako izgleda još jedan od štandova ovde na Winterfestu, gde možete, naravno, kao i na svakom drugom božićnom vašaru, da popijete kuvano vino ili kuvanu rakiju, da se družite sa ljudima i da, naravno, pojedete nešto što je autentično subotički, tako da kažem. Mada se mnogi neće složiti sa mnom i reći će da to nije subotički, već da ga imaju u Mađarskoj, imaju u Rumuniji, ima i u Češkoj i svi imaju neki svoje recepte, ali ne znam, meni je nekako najukusniji ovaj koji probam i pojedem ovde, a to je, naravno, krteš kolač, odnosno chimney cake ili nazovite ga kako god hoćete, ali to je stvar koja najbolje greje ruke zimi. Toliko za ovo jutro od nas iz Subotice. Želimo vam dobro zdravlje i prijatnu atmosferu tokom predstojećih dana koju uvek možete dodatno da zagrejete na zimskim vašarima poput ovog studio. Kurteš kolač, odličan izbor, baš tako, Borise. Hvala ti za sva uključenja ovog jutra. Bio je to Boris Šuman uživo iz Subotice.